Penke, dobar dan. Dobar dan. Tako mi najljepše, tako te najviše znaju. Milan Andonović, srećan rad. Hvala Nešo, hvala. Ono što sam na prvi pogled mogao primetim, a što je dobro, da su ovo mahom neka nova deca, da nisu vaši članovi. Nisu članovi kluba i ja sam pomalo iznenađen da vam kažem. Što je veoma dobro. Što je veoma dobro. Vidim samo jednog sa dresom KKP-a što je ranije trenirao. Vidim tri futbolera nek. Ima i futbolere, vidim dresove jedinstva Radničkog, ne znam još, vidim i rukometaše. Baš sam, da kažem, ovako prijatno iznenađen. I grupa pre toga što je bila ovi mlađi od prvog do četvrtog razreda isto su brojni, ali ovi malo stariji su me baš iznenadili. Da li su krivi rezultati Pirota i Zvezde možda? Da počnemo prvo od reprezentacije. Ja mislim da je reprezentacija prvi i najveći krivac, a onda i naravno Pirot. Zvezda, mislim, svaka čast. Dobro, imate dosta dece, u kojim kategorijama sve, u starosti? Ovo je trenutno grupa od 5. do 8. razreda osnovne škole. A termin pre toga je bila malo mlađa grupa. Ovi mlađi što sam ih sretao sad. Što ste ih sreli od 1. do 4. razreda osnovne škole. U ta dva termina radimo. I kad radite i ko se nije prijavio, kad može doći? Ko se nije prijavio, znači od 1. do 4. razreda sutra od 9. do 10. su termini, a od 5. do 8. razreda od 10. do 11. tokom celog trajanja Božićne škole sportova ovde u Pedagoškoj akademiji. Tvoje iskusno košarkaško oko, da li može da zapazi ovde nekog talenta? Pa... Još je rano. Još je rano, ali po konstituciji vidim nešto sad. Ima vremena. Ima vremena, ali... Ovo je prvo da se druže i... Tako je, prvo, to je cilj Božićne škole sportova, druženje. Iz masovnosti kvalitet. Provedu vreme i onda iz masovnosti, ako se neko dete zainteresuje, posle se priključuje ostalim selekcijama KK Pirota. Tako je. Za dalje napredak.